I assalamu alaikum, dobrodošli u 21. round vlog. Evo nas danas tamo sam ja prijeći komšiluku. Pješke smo došli, naša kapija se vidi, vidiš? Evo, vidi se naša kapija. Aha, ovdje je naš komšija Fadil. Evo, danas smo došli kod Fadila jer, kako on kaže, njegova žena pravi najbolju halvu. Pa rekao da to snimimo, dokumentujemo. Jel stvarno najbolja? Ja vjerujem da je Fadil od njegove žene njemu najbolja. Isto ko što je meni od moje žene. Nismo nikako bili kako smo došli, ali evo, iskoristili smo priliku da usput sad dođemo i posjetimo naš komšiluk. Ujedno sam zaboravio, neki dan smo bili kod naše gređe kojim je potrebna pomoć. Isto komšija s druge strane. Pa eto, postavit ćemo i taj video poslije ovog ne pogledam. Salamu alaikum! Ja se sasušio dok sam došao do ovdje, kako li je tebi rad? Salamu alaikum! Je ovo supruga? Jest. Kako se zovete? Šefika. Šefika? Odakle Šefika? Turalića! Turalića? Turalića! Aha, kaže odakle, žena, odakle si ti, jel? Nije. Ha? Ovo vam jedna je dio Sevdaha, jedna i od nas, pošto nismo nikako bili. Jel sam morio? Nisam. Nisi žednio? A ja nikad nije žednio. Boga mi. Koliko god radio. A ne izgled nijem. A ja sam osušio se dok sam došao do ovdje. Gde mi reći, svi sijek ovaj balan, da vidim tamo dok je došao. Pošao, ovaj, sviće je pošao, jedna mi žaga sada. Ona velika, bi on nju pripremio. Ti iz profesionala stiće ovog, jel? Pa dobro. Rezanja, motorke. Če si ti radio, če si ti... Još sam ja u željezari. A u željezari? A ja posle rata, onda krenem u Srpsku republiku. Ja? Tamo sam bio 10 godina. S tim sam ja ovaj balon, koliki je? 2,5 kubika. 2,5 kubika? Ja ga mjerio. I koliko ispadne iz njeg drva sad? Preko 3 metra drva, 3... Preko 3 metra drva. Ja. I ovo je možda najpovoljnije uzeti ovako kao balon? Najbolje. I najbolje i najpovoljnije. Ja sam prošle godine imao 3,5 kubika komad. Ja? Samo jedan komad. Pa koliko treba vremena da središ ovo? Pa dobro, ja to pomalo uz Ramazana što se zacrtam. Ja. Aha. Ja i cijepam i onda... Pomaže li žena? Ubijam dos. Ništa. Ništa? Meni niko ništa. Ne daš, jel? Aha. Da bježi tam neko kako su. Neko na halvu sprema, ti ćeš ovo. Treba halvu da ti napravi halvu. Pa ja sam došao zbog toga. Ja, ja. Halvu, ona stara... Moja žena pravi najbolju halvu. Pitaj džemat. Znaš, ona je kutuje majka, ne treba recept. Čuj. Ja, ona, ali kad izađe. Aman, la. To je bez recept, ono, dvoje jaja, dvije karte šećera, to ne treba. A radiš s motorkom duže, jel? Ja. Kad si počeo to tako reći? Pa posle rata. Da režeš ljudima ili samo sebi? Ma ne, ja odim u Srpsku republiku, Srbima pogodim odjel i imam ljude, nađem ljude. 10 godina bio. Ja tamo radio. Pa jest, god ko nije mogao hljeba zaradi, ja sam ga vodio da zaradi. Ja sam imao firmu. Čuj. Ja što sam? Samo za ovo, jel? Jest. Treba neko iskustvo, kako se ti naučio to? Pa šta ja znam? Krenula te. Potreba, ja. Yeah. Posle rata nije se imalo zaradinar. Je. A kada si ti došao Drivuš, nisi ni ti ovdje? 8 godina. 8 godina, gdje si bio do tada? Ja sam Izbrnica rodom. Iz? Izbrnica. U mene je brat Hođa što je bio na Utelama. Čak, ko je te prijezme? Čekaj, Duraković. Rektor, to je moj. Ja? Ona je Duraković Hođa što je bio u Utelama. Aha. Ismet. To mi je brat rođeni. Da, nemoj. Bio u Lukvinama, pa bio na Grmu, gledao sam jutros. Bio si na Grmu, pa Lukvinama, sve ono znam. Ovo ti gore šupe nešto. Bo stala bio, za kravu držao. Do skoro. Da, nemoj. Imao kravu dobru, jer žena se razbrnula. Ko je oko krave? Sve ja, samo ne mogu. A ima li šta žena da radi, sve on. Radiš ti šta, on sve radi. Sve ja radim, pusti ti njega. A sve ti? Ja radim u kućom popolju. Ja znam da je Fadil onaj čestite onaj. Jest. Tebe evo nisam imao priliku upoznat, ali vjerujem da ste oba dvoje uzajavno pomažete i radite. Točiš. I kako se ti obikla ovdje prije 8 godina kad si došla, je li ti bilo neobično? Dobro mi, bilo malo dobro. Pa ja, malo vam je bliže ovdje nego u Brnici, malo zabačen. Ma je, požalim ja Igor, ja ovdje sam zdje. Ja?
Pa sam ovako, ja, možda, možda jači. Ova Mirsina, ova. Ja, ja. Toliko dobra kuća. A kad na glavnom putu kre rijeke. Svoju vodu još go imam i u kući, a imam izvor. Pa što si ona došao ovdje? Ostao sam, nema, u nas je, kako završi fakulteta, tako seli. Ja. S kime živi? U selu ostao sam. Pa ja, sve ostali stari. Odošli je djeca, taj sam. Aha, došao ovdje međunarodno. Ja. Ja sam volio Zenicu uvijek. Tu ja. Radio i možemo sam prije rata. Aha. Ja sam volio Zenicu. Ja, ja, ja. I kad ste se vi upoznali, koliko ima godina u braku? 44. 44. Godine u braku? Ja. A s koliko se udala? 19. 19, mlada, ja. Jel. Jel te privario ili... Privario. Nemoj lagati. Privario me, privario. Sve žene, ljudi privare. Privaju muškarci, privare žene. Pitaj Mirelu, ja ću privare. Ne možete ste govore, pa ja. Ja. Privari, pa zašto ste došli da nas privarite? Ja, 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 ja. Hvala još malo, koliko 6 godina je zlatni pid, ja? Ja, ja, ako ja. Bog da, ako dočekaj. Troje. Mašala. Dva sina i čerka. Aha. Ko bolje slušaju, sinove i čerke? No dobre su nam svi, sad zaskupa. Prije na noj došla, privario je. Sad prije? Prije na noj došla. Isto? 29. Gdje je došla prije na noj? Zapravnik, vam udala se. Doveo svato je prije na noj. Prije na noj svato. Nisi joj ni rekao, jel? Ma nisam, ja. Nisam, moram ukrasti sve. Pa tu je opopšina. Čekaj, ti joj rekao, lupam prvog, a ti došao 31. Jel? 30. nošla 29, bili praznici onda, ono, Titoj državi, 29. Ovo je bar 30. Koliko puta je došao da te vidi, jel? Tri puta. Tri puta. I četiri put odšla za njeg, jel? Ba, ali koliko je bilo tri puta, rijetko bilo. Pa to je bilo normalno. Jest, jest. No, onda je mama kaže, vidio se jednom, pa drugi put, dovoljno, treći put odšla. Išao čovjek njima kad dolazi. Ja. Jeste živjeli tada u zajednici kad došla, jel ste pušena? Je zajednici, zajednici živjeli. Jel imao braće, on se stara? Pet braće, sestru. A u, koliko vas je to bilo jednoj kući? Znam, ja kad sam došla 12. možda. Više. A, i više. Bila jetrva, bili djeverovi, svi. Ja. Zava se bila udala. Pa jeste vi imali makar svoje sobice neke? Imali, imali smo sobe, imali. Aha. To je to. Imali smo svoje sobe. I nisi razmišljala da ti nešto tu neštima, ne valja? Dobro mi bilo. Znači to je tako ono, moralo kada... biti, tu ja se pomiriš sa tim, jel tako? Pa kad se volio. Ja, volio, aha. Vlazi u raju, vrate tu kuna, ona je pogleda, samo da vidi, ja. Znaš. Kak je život bio? Ja, bio. Moj ne. Pa bilo je slađe možda, ha? Bolje bio je njih. Bio je narod slađe nek sad. Ja, ja. Ovo sad, ovo, ja ovo nisam upamtio u svoju 67. godinu. Aha. Da je ovako nemoral, ne ljubav, ne slast. Ja, ja, ovo, nema, nema, džabe je takav ja, vaka ja. Danas, aj nek ide kako umre, ide. Umre komšinjica, ne zna da te umrla komšinjica, ne zna ni kojeg. Ja tobe, ja. Pa ja, ja. Hoćemo mi da vidimo kako ta hala se sprema. Pa ne znam, hoćemo sad. Već. Pa moramo u drugi put, reko za. Pa ma ja mi naloži vatru da naš poret, reko. A naš poret mora, jel? Pa nastavljeno mi, reko, možda spori i mi. Hoće skoro ne žuri, on svakako. Hajde, ako ćete ja. Pa hoj, ko smo već došli, da. To nam je glavna tema, reko da vidimo halu najbolju. Šta ima još kod tebe ovako? Ništa, buraz, ništa. Voliš i ti, Aman, koji ja pojest, jel? A slabo jede. Slabo? Aman, prošle godine nisam kile opalio. E. Nisam boga mi. A što je, sad ništa ne jedem. A prima se? Ne, ne, pojma ne. Ja. Ajde, sa pojma. A po dva dana mogu da ne jedem. Ču. Mogu boga mi. I da ne. Ja iptarim se kako A možeš ono... i najesti, jel? Pa ne smijem. Ne imaš problem ne sa apetitom, jel? Ne, travio kad se ježak, teško travio. Ja, teško, znam. Znam, babo jede malo manje, ja, kaže pa posle travio kad je malo više. Teško je biti hođa. Slabo su oni plaćeni, teško je. Ništa, vidimo se u nastavku. Ako Boga. Smijemo minutra. Ajde, ajde, bojim. Salam aleikum. Aleikum selam. Evo slično koji je kod nas, dnevni kuhinja, sve zajedno. Naložila ti vatru, Boga. Naložila, lakše mi nikla. Ti navikla ovdje na špore, jel? Ja navikla, lako, struge. Ništa struge, ni samo špore. Znaš, nisam... Pa sreća, pa čovjek pripremi ona drva pa ima. Jes, to je, pripremi drva. Mm. Neću puno da nas prije ispeće. Uuu, koja ulja. Na drva, tako palo. Jes, jes.
Lakši, je. Lakši i kućna hrana bude. Jel, ne znam da je mama volku ulja stavljala. Šta je tu? Ovo ja sad stavim šećer. Ovo je Agda na neki način. Ovo je Agda. Agda je ovamo? Ja, ovo je ulje sad. Ja ulje. Stavila malo šećera. Da, šećer pocrveni. Kad pocrveni stavljam brašna. Nećeš sve tu, valjda, nećeš. Probat ću koliko treba. Vidim, tu ima kila brašna. Ne, ja ne pravim ništa smjeru, znaš. Ja. Mene, po stariji. Hrvate, koje se radiš? 58. 58. Koliko to ispadne? 66. 66. Jesi, koliko ti imaš? 67. 67. Sam godine stariji. Pa hodnije, to je malo. Ej, i on ovo igriješ? Ili imaš posebno? Ja. Pa moraš zagrijat, mora, ali? Ja treba sam prigrati, izolavati se, ali kad ti mnogo ja ložim. Ja. Puno mi ložim. Ja ne želim, mnogo ja vuga. Voliš toplo da bude, jel? Pa ja linace, ja čujem neke vatre. Aha, da, poslijete. Znam da je babo zebličar, ako nisi, ovdje i ti nisi. Ma, jesmo, lepo. Jeste i vi zebličar. Mi se volimo kad ima vatra. Je li nama će teško sprimati ftare? Jel pomaže mlada? Mlada je, mlada, ona dodan ja, nešto ja. Aha, zajedno, jel? I sve zajedno, jedemo. Tako je najljepši. Sahurimo se zajedno. A vi se hurite? Sve zajedno. Mi smo poput vas. A vi ste i više od nas, mi ne se hurimo. Mi ne se hurimo zajedno. Mi zajedno i to radimo sve. Mi gledamo, pošto jaje, hajde koji jaje mora. Idemo mi sve zajedno. Meni najbolje jaje, jer ti puno se huriš, ha? Ništa, gotovo slabo. Slabo njede. To je više onda zbog kafe zajedno sve. E, kafe i one malo to. Draži nam kad su s doma zajedno. Ja. Mašala, fino je tako kad se ona zajedno druži. Sve smo mi kako smo sašli. Kako i vama, tako i njima, vjerujem. Kako smo sašli ovdje, mi smo više zajedno. Jer i nama bi bilo neobično, na primjer, znaš. Jedemo, kad imamo zajedno, svi zajedno jedemo i... Nema, dok imamo njima i nas. Ovdje narod bježi od običaja, mislim. Ja. I gaš ti svog običaja. Ja je cijelo završeno. Jes. Znači kak je naš običaj. Tam sam pilotu. Ja. Odakle, mlada? Ona je iz Tršća. Tršće, li to u Kakanj? To ti je na Srbu. Pa iz Kakanja, aman sve ha ili gore, jel? Kakanja, blizu Kakanja. Evo imamo, vidim, ona je blizu gore Kakanja, reku, sve je to onako. Ona je na Trubeđi. Ili što su oni blizu Arnauta, ili što su oni blizu Kakanja, neko je nagio, ha? Kakanjke su na Fakali. Na Fakali, jel? Gdje dođe Kakanjka tu krijene, jel? To je ajde. Mašala. Ako nije sin doba džaba, je mlada. Je li to ima? I ako je mlada, ne valjala i sin džaba je dobar, ne me ne smije od nje ništa. Znači mora biti i sin i mlada dobro. I zajedno budu dobri, tebi će biti dobro. Sin da ne voli roditelje. Voli ona, ali žene ne bi smio. Ja, žene odvrati. Jes, pa u nas Boga mi ne brani nam ništa, kad bi sve uzeli isključe. Ja. I ona i djeva. I u vas mi gledao mi, znam. Pa to je potrafi se, tako, hajli, ovi i materi, snaha i... Neko kada je nama, kada je lako je vama, kada ti je mater normalna. Rekao, svi smo mi normalni, sam je malo pozorno. Ja, treba mi se jedna uzdraga. Vam je nija normalna, da ti treba znao. Mi smo uvijek dobro živjeli, jaki bi Igor. A jel, sveka je zafrkavan, nije? Kako vrijeme. Ne moraš ti nju snimat, samo da čujemo šta ona kaže. Kako vrijeme, jel tako, Ion? Ja kad sam bila mlada, ja sam sve u selu spremala kad hoće iftar bit. Aha. Slatko sam ja što spremala. Jel ti bilo drago spremati? Pa bilo mi drago i da nam nije svijet tako znao. A nije morala? Sak me ured, nisam morala. Hoće neko, ajde, hoće halvo, hoće kolač, hoće. Ja sam išla pravila. Koliko si hali da sad napravila? To ja znao da... Pa ja sam 100 hali napravila. Više. Ja. Znači tu je iskustvo prevladavala, pa si ješ naučila od nekog svog halu pravi pa... To je, ne znam ja kako sam naučila. Ja, nije ti niko pokazivo? Nije mi niko pokazivo, valjda čula kako ko pravi. Od koje godine si ti počela praviti halu? Od prilike? Ja ne znam. Ko dijete, no sve krala kaže od 8. godine je počela pite. Nisam, ja kad sam se udala onda. A kad se udala? Ja. Koliko vas je bilo kod materi, kod majke? Pa i u nas kod majke je bila i mi, kad sam bila cura, bila i mlade, bila ja, bio mi još jedan brat i ovdje što je sad kod mene žive. Bilo nas opet puno, pa došla di sam se i ušla opet puno. Očila iz punog, došla u puno. Se kaže mi, puno ti je. Tebi sad, jel da je neobično ovako kad je malo u kući? Pa jes, zato smo... Znači su dodala da šećera i ulje zagrijalo se sad. Ja. I sad dodaješ brašno. Jeste.
onako odokad ti no, jo, radiš? Ja to sve radim i nemam ja to. I šta je bit sada, ili ne miješaš da to brašno ne zagori? Jest, i da porume. Ja samo u šerpi najvolim praviti. Aha, ja je tako je kad se nauči u nečem. Isto vrilca nije kod nas. U jednoj tepsi posebno dobra. Bila dobra pogača. Znači, do šerpe, to je tajna. Ovo je, ove. Pa i moj dosuda što ne prije su ljudi pravili i onim zemljanim posudama. Je, pa onim tepsicu ne male, nuvas ima, ima je u nas gore. Još ja ne bi znala temperaturu korigovat ovako na ovu. Ajde, kako su žene prije, preznojiš se i sve uz ovako špore. A šta se ne opravila kad je učera moza Ana napravila? Ja da ljeti ga ne ložiš. A. I ja otporna, ali da ruke na toplotu. Tako ja nekad ne vruće, mislim kad se kada da ja ću na to sam rukom onako. Jer naučile ruke na toplotu. Ko će probat? Ja ne može, probat ćemo za iftar ako Boga. Nam je odoka. Nam je odoka, kako će biti. Odnijećemo hafizu i ono makad probat. Ajde, se mora probat, jel da bi se dodala šta malo uzeš. Ne, ne, ja ću to od prilike ne probam. Ali ne, inače kad se skrije. Ja, ja. Inače ima proba, jel? A bilo u ono vreme postadija, koje ne postadija. Djeca ili neko, ja? Onda se dođe probat svu hranu, ili slano, neslano, slano, ne znam. Djeca koja ne postoji. Jes, to je bilo kandidata. Kad tu ne postađije? Ja, ja, ja. Pa ko je šef u kući, ti je žena? Gdje su pare, s ko ti je oko žene? Niđe. Halo, i kad neko umre, predstavljaj. Ja šta radi? Ja da tu nije opučaj. Ja sam pravila kad je ovo Elvirovo djeto ovdje umrlo. Ja, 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 šta radi? Pravila pa kad je meho vam jedan čovjek umro, ja napravila. A jel da na našem gore kraju tu nije običaj halu? Jest. Ja šta, ja. Ja nisam upamtila da je halu. Kad je djetenica i kad se umri. No, ima razni recept, jel da za halvu? Ma jo, ima neko pravi od upaženog brašna. E, pa i kod mene mama pravi isto od uprženog brašna. Sam ja prije je pravila i od uprženog brašna. Gdje se halva na dobiš vlasti spodavala. Evo. Boga mi. Gore, babinice, jel? Ba jo, napravi puno halve i prodaje. Jesu, jesu prodavali halve, pa di bila slatka. Pa dobro, ja znam za ciglice one i... A, ba bila, bolje se prodavalo ciglica. Jel, vidi. Jel, onaj, bilo te Ferića gore u Brnjicu. Pa to je Lastovica, bila je Ponjera. A i vi ste li išli na Lastavicu? Pa idemo i sad, da. I sad idemo do Višta. Aha, pa ne znam, ja. Ušlo ukada, ja. I to je bi, vada prošle godine nije odmah ošlo ti crknuti. Jel nije veze što kiša pada, grmi, sjeva? No, i svoje mjesto gdje sjedimo, da, familija, svaka familija ima svoje mjesto. Jesi, jesi. Se zaruči teletina. Je, je, je. Teletina se zaruči, a dolje gori samo... Ej, sad te razumije, kad pričaš, osjetim ja. Ja si došao prije. Skoro sam ja ovdje, koliko sam tela da ovdje ispekao ja. Pa mi smo i ovdje putu te vadi. Jara, te vadi. Jara, i odvučaš gore, ja. Ovdje dođu. Ovdje dođu. Dođu sve direktori. A familija je dođu. Ma nije, direktor, prijatelja ne. Direktor je ovdje, uzimaju. Pekli smo i ovdje, kako imala kravu. Ovdje te vadi, more jedna. E, a ti peku za druge prodavali? Kovaža, ja. Vodali, ja, i volove klali. Kovaža. Hrala sve vode i volove. Je, je, je. Ja, i. Ja, to je bilo. Pa nemaš čim se ti nisi bavio iznalazio? Nema čime, nema čime. Sa sad čim si. Je li tvoja onako obaveza bila ona tradicionalna u kući i tu je tu, nisi nešto murala vani? Jesam, on nije on nikad meni kupu. A nije kopu? A kopa? Nije, sam kosio i na, a mi, ja sebi najem. Ti bi kopala, sijala? Kopala i nađem sebi da mi neko pomogne, kupam, nekom idem, ja žele. Šta je nismo li u vaš? Pa ne moraš mi posjeti. Ja, on je radio u željezari, sam dođe, ja. Malo je, to je to. Lijepa voda ti došlo, ja. Voda ti došlo za te. Kako vi, čekaj, od 57. A sad je koja, eto? 67. 60 godina. 60 godina. Lijepo je li da je u penziji? Pa nisam dizao penzije nikad. Yeah. A tamo radio. I svako 10 dana pare donesem kuće. A nek mi stoji penzija u banci. Kad jednom dvoje izvještaju kakvi mene sin, nisam bio prijavljen ovdje. Ko je Bog, u tome nema ništa para na cun. To nema gdje penzije. A mi krili od nja ja. Djece da ne zna niko što mi nije. Ja ne znam nije. Nije. To je ide na umru, ona bila bolestna, zna, kad je oba, nema mi para, što neko digao. A ima jedan, nosi ime i prezime, isto koji ja, Ozgoje, malo je mlađi, ali nije isti otac, nije moje godište. A jedna, oba sa meni, bježi tamo lju, ja, pare mi daj, ona donese, kad je piše im, puno ime i prezime, od izo sam. Ja cekao i kako se ja podijem. Ona na mene zagolem, oni ljudi, podajte čovjek,
gdje su pare tamo vamo, kad ja vidim ja nema one šepice, izgubi se u banci i ka banci. Čekaj, kaj padle, pola sata, čekaj sad, čekaj, čekaj. Kad ono nema na ruku, majde navodni, kad tamo ima onaj sekurit. Padle, aj kapu, kad je sekurit, uču i joj, daj nam po dvije kape, aj kancelariju. Kad kancelariju, moju penziju davala drugom čovjeku. Ja kažem, stop gospodjo, sad ću ja ići po televiziju ženci. Da vidimo gdje su moje pare i kako si to. Nemoj, Adile, izgubit ću posao, nemoj. I, a ona me se kurit nagovara, idi, idi, no, skine. A ja da mi sad pare dobiti, ovaj, ma i ja, a neću. Yeah. Da se joj smijeti, izgubit ću posao, neću, rekao. I ja, eto. Riješil se. Ja, dolazi sad taj čovjek što je dizao penzije. Ja znam me. Mm-hmm. I ovako ljuto na krajmene. Pa i on ima inače svoju penziju. Ma ima ja, ljuto krajmene kepe. Ja, gdje su moje pare, nemaš sa mnom ništa. Ja ni tjedem, ni spavam, ni pijem, sad pušim. Šta ćemo? Kaže, aj ti kući. Ja kući, kaj u dva sata bit će ti pare. Ja ovdje ležem, ona zove iz banke, ta ista, ajde padaj po pare. Šta kao, oma idi. Moram opet jedno za glavi što leži. Djeća se koji su na banci ne drža para. Stvarno se tako tu desi. I sve se vratilo. Sve se vratilo. Hvala Bog. Vi fino je boje poprimilo. Još ću ona primiti. Još malo. Mm-hmm. Fino je koncert. Mogu ja jednom sam da vidim onaj otprilike pod rukom, ono kako je. Da znam i ja nekako budem prava. Ja. Ona bude kod to da kasnije će ona doći ono ko meka vidiš, uži danas. Otpuša i onda dođe dobro. Znači treba bude malo tvrča konsistencija. Ja i onda sad vidiš kako ja nju pržim, ona dolazi sve ko mekša. A ona je koliko spita napravila, ne znaš ne jeli tu? Ne zna ni koliko sam. Jel pita bila glavno jelo prije? O pita, gro, sada sve smo spremali. Ja sam ranila i one kad smo imali firmu i radnike, sve spremala im zavijela svima. Pita, a sve podje pita i halvu. I radnicima pravila hranu. Radnicima zavijela. Po sebe i... Tako pogodi. Privatno ja, bila firma, privatno. Šta vi sad pravila sam ja prije i šampetu i tulumbe. Ja. A ja ne pravim ni tulumbe, kone sa što pravi tulumbe. Mm-hmm. Ja, na svoj način. Ja na svoj način i tulumbe pravim. Jel budu posebnije te tulumbe, vjerovatno? Budu punje i... Da ja znam, ja nja po svoj kao. Ja sam uvijek uvačem prankovala, Vjera. Ma još to je. Vjera, le, sredi ću, ja poznam. Ja. I od Ozgos, jel da sad ona ima puno fakultetlija iz Brnice? Svi su završili fakultete, to je poznato. U nas, obrazovani. U srednju školu, dvije su nepisni. Boga mi kaže. Bez fakulteta nisam. Tu mi je ima... Znači, sasrednjom nepismen. Nepismen se broji u nadvore. Mlade ruke. Kad sam išla na fizikalne, rekao, sami ostate da mogu razvijati pitu. Onda se smiju. A razvijaš ti, jel, ona, jel razvlačiš pitu ili razvijaš? Pa mogu i razvijam, mogu i razvučem. Zato se ona sikrala da može pitu razvijati. Sam da mogu pitu, ja ne volim pitu. Allah, jara, nije sikrala da mogu te drži rukama i Facebook lista. Ja sam. Školu, koliko ti imaš? Četiri. Koji mama moja, ja. Četiri raze, da. Evi kako ona lijepo poprima, boj. Ako vjerski što mi snima, to nima nadam. Što mi snimam? Je. Od džamije do džamije, od paketića do paketića. Mi se vas pratimo. Mi sve pratimo. Hvala vam. Bogom, mi se pratimo. Sada hoće vam pratiti. Kako ste pošli, ona pošli. Ja što radim. Mate, kad kuha i... Ja, dobro je. Kad je ona zakirva pravila hrnašca, ja sam probala. Nam ja naku, ja. Na brdo. Na renda ona je. Moraj nabrati. Ja sam, na primjer, iskusna, tako reći, domaćica, kuharca, ko ti, ali može išta novo naučiti, na primjer, na našim emisijama. Ma ne znam ja to što oni se namjere, to idu, a to... Ne, kad gledaš sad mamu, jesu išta od nje novo naučila? Mogu. Pa uvijek se može učiti. Ti imaš dosta znanja, rekao ona. Mogu. Viš trebaš nam jednom napraviti tulumbe. Da napravit će ovaj tulumbe. Ja razvijam tulumbe. U mene ne iđu na kalup, ja onda nastao sebi.
i napravim izraženje i onda se ovako nožem i narežem. Jel da, to sam mak, pa ima mustru onu. Ima mustru. Pa kako dobiješ? Nože napravim. Nože? A man lajara. Morat ćemo to doći snimiti jednom kad budeš nagodna, ja. Ana, nek nam javi fade. Sve sam na vas sprema, šta god je se spremalo slavno. Kolač, kakav god je. Ja izmislim kolač, dok sam bila mlađa. Sad kako se ona priduzela, ona meni donose, ja ne prvim. I ona mlada, i ova iz čisti donose. Trebaš ti onaj to odoka sve zapisat, te recepte da ne padnu, zaborav. On kaže, ajmo, a ja mali ti idem uzeti. Ja ne želim. Jer se zna, nekad kaže, ovdje moje, hođa, osto nema iftara. Igori smo mi žali. Igori. Mhm. Bio je hođa, 7 dana nije tio iskući u mene, u nas gore, ono ide od sredokće, moma. Ne, softa. Ja, softa, 7 dana. Kod tebe bio? Iz Orahovice je bio. Mislim, kod vas bio. Kod vas, kod vas. Načo, kod mene. Načo, i onda... Ja. Ja, u mene kuća doli, moraš baš s autom ići. Mhm. Gore, u metar. Ja im kao, znaš, to je me još bolio noge, nisam ga naspava. O, ja danas radim, haj ti noće sa terapiju. Oti auto, ja ne mogu, kaže on, ako neš ti, neću ni ja, koji ja moram ići, da se odmorim, yeah. Ako neš ti, kaj neću ni ja. Pa 7 dana, iz Orahovice on je... Tvoj telefon, halal. On je najbolje znao učestvo, iz Orahovice on će. Ma neće, on veliki. Imam ja veliki, imam. A imaš i veliki? Ima, neće nositi u gugra. A ovaj nosiš, jel? Ja. Ja runjam u veliki nosiš. Šta ovo, da možeš tipke lakše, jel? Lakše oni, kada nazovem koga ne trebam. A ja sam klikni, aha. Hej, ja kad nisam na tipke osjetio. Na. Joj, kad se tek izaš ljavice na pravi. A mama, ja. Moj Fadle, jes se hajli oženio, jes te Allah počastio, ha? Ja, amir, jes. Jes ti to zaslužio, ha? Kao koliko si ti imao godina kad se oženio? 21. 21? Pa ti si mlad bio, nisi stigao onaj biti... Ma hodio sam ja. Šta ti vidiš? Šta mogu ovaj od 18? Kako neću imat? Otišao u vojsku od 18. Došao iz vojske onda... Došao iz vojske, radio. Ja. U Željezari. Bio momak, yeah. Imao platu svoju, platu nisam dao nikom. Nis bio baraba, bio svi momak. Ma ja šta sam. E, ja šta sam. Šta je tad bilo aktivno, igranke, teferički? Pa i, tek počeli oni igranke. Je bilo cura? Ja šta je. Pa dobro, ono to brzo se oženio. Ja šta je. Šta si, dvije sad godine malo. Aha, evo ga. Eno je crkno. Pas sam. Ono je Agda sad ovo, jel da? E, ovo je Agda. A šta je to u kanti? Brašno? Šećer. A šećer? Ona se nikako... A ja, vruća je voda bila do duće, jest, ako nije rasladila. Rasladila, zmemala i vodu. A koliko si stavila u aktu, samo ja ne upitam? E, liko stavila šećer, možda samo... I vode je ono... No, obično vode. Ma ja. Možda čaša bio. Otprilike. Otprilike je to na ovo je. Ma ja, ne. Znači šećer stavljaš tako u halvu sad? Ne. Hoće se ono to? Ne, ja, sve ćemo se stopiti. Što miriš je? Nije ti rekao teško što kamera snima, rekao da te malo... Ništa meni nije brio. Ja. Neko se ono u nervozi kada je, ne mogu sad... Ja sam na vas, navika gledam vas. Kada nemoj me snimat, kada ne znam rad, kada ne snimam. Ako znam rad, znam, a kad ne znam, ja moram kada stavite kameru. Svaka čast, jes, kad znaš, znaš. Jel to po tvom? To je to moja halva. Ja truda se puno Boga. Jes Boga mi ovo halva baš. Vidiš. Samo još da vidimo, mada ne sumnjam, ali eto moramo. Probat ćete vi, ja ću vam ponijeti babi da vidim, babo je najiskreniji štiće, ja, on rekne kako jest. Kakve oblike praviš onda sad od nje? Sad. U tebe ne oblike, u tebe sve jedno bude, jel? Ja u te sicu i... Aha. Tu ćete tako i ponijeti. Nemo ti nama to, puno je to, gdje ti... Pola vama, pola nama. Ma, daj nama sam jednu tu kašku, dovoljno. No, ja ću. Puno je to. To se mora raspolovit.
Tamo smo završili. Rekao sam utri u pere, tamo trebamo i dričice danas. Dosta nama, ja, dosta. Stavi, ima nija puno, ono, stavi. Ma nema, dosta. Ma pomalo, to vidi, kad sutra tek... dosta, nemoj. Sutra dobra jest. Ja neću ruče jest. Znači, halo od jučer, jel? Tek je sutra dobro, stavi ti pikaj još. Nemoj, Boga, dosta, pa nemoj. Neću, ću opet nama pravit. Jaman, lahi, arabi. Dosta, eto. Ja jedino ako nam se osladi, onda morat ćemo opet doći. Bujno, ako bude dobro, kažete, ja napravim, fali donosi. Hvala te, Allah nagradi. A šta je svrha tog papira? Da ne prelijepi za... Ja, da masnoću izvuče malo. Aj, masnoću izvuče. Vam je, kad je bila korona, bili bolesni u ovoj kući. 3 dana, 4, sve sam ja spremala i dedo nosio. Sve nosio hranu narodu. Sve je spremala. Na kraju pasamo koronu ja. Ja. Kako ono reće ime, halal? Šefika. Dobro, da se Allah nagrađa, ste nas primili i pokazali ovu najbolju halu, a vidjet ćemo još za iftar. Hvala, hvala. Da se Allah nagrađa. A reko, najko se na ovu tutnjanja auta kamiona. Ima na Igori kuća, kad česte. I ja sam pod Isma dole stalno tutnjala i nikad mi nije smetalo. Allah imane, bujnom dođite i vi kod nas. Ostalo nam je još samo da... Večeras, čućeš reakcije na videu. Ostalo nam sam još da probamo halu večeras na iftaru. Evo, da vidimo svi, mada... Primirš je pravo halu, daj ti imam. Evo, na. Ja nisam, stvarno, znao sam ja najfadla, nisam uznao eto ženu. I ja stvarno moj žena i Hayley insan. Česta, ono, posjeća me na mamu, ona tiče tog spremanja i stava, da je Allah nagradi. Ajmo sad kući pa u pehare ako Bog da i rišice. Kao što sam i obećao Ređi da ću ga posjetiti oko Ramazana zajedno sa babom. Babo je, ovo je od Medlisa, jel tako? Nije uzmeš, ovo ne znam od koga. A ovo je nešto treće, jel? Ne znam, treće, nemam pojma ko je. A pomoz ba? Ko hoće da bude. Pomoz točka ba. Salam aleikum. Ja. Dobro, Ramazan je. Salam aleikum. Nećemo, imamo mi svoju lagu uživo. Evo da malo to i zabilježimo. Evo ja sam potrudio da budem poštar, ono, ne bih šala, i meni smilovo kad ovako odiš na lice mjesta, pa daći sam samo njegovu ličnu pa da ja to pravdam dole u mene. Kuhate nešto, jel? Kuham. Jel de? Pa ja sam to izgledao da ne nosim, recimo, no da ledaru, brat, sam, ne vjerujemo kuhat, daći vam kuhat. Kuham. E, da mi još ćete bar nešto od sebe, što on kažu, šti ti dišta ili ti svoj dom prija, haj nahaj. Evo, donili smo paket, pa još. Kogod čudnije more donit. Eto, ja. Ko je blizu nas ili svakako to. Ja, evo, ređe mjesec, Ramazan je vrijeme i gitara i te... I ja bi njoj odjen dao što ona prihvatila da ti, razumiješ, da ti služi sve to. Gledaj, znaš šta kar je sad jedan biznismen, drži kafanu, restoran, pizzeriju, reko nešto mi ona nehorna, znaš. Kada čuješ, nema više da izabiram, nego što se ponudi, pa taj. Nema više ni konobara. Znači, nema već šta njoj sad, ona dobra je kako god je. Jer nima, to je toliko nestalo radne snage, da kaže ona, ja ko rekao, kazat ćete, rekao, što mi nisi odmah zašao, kada kaže. Znaš, kao gazat će je kazat. Ja to njom prenosim, kada čuješ, dobro je da ona hoće uopšte raditi kao konobarca. Nestalo radne snage. Pa ja zato kažem, njoj hvala što ona tebe služi. Da ino je Allah zadnje, sve sam dženita. Ja gdje god da se moram raditi. Dobro, i to što pa, i to je dobro. I ja djeci kad učinim, šta ću, moram raditi, moram živiti. Možda ja ne bi djeci voli učiti. Ali bude teško, bude teško. Pa djelo, pa dobro. Koliko naših gore ljudi radi u Njemačkoj, u zdravstvenim ustanovama, ovako na usluzi su. Evo jedan sad vođa napušta, ode u Njemačku da u taj starački dom da služi ljude tamo. Neće biti vođa, znači pošteno. Što se fali, neću to, hoću ovu. Znači nek radi, ja.
Dala, pomogni, dala, kaboli, oprosti, hoćeš ti. Ja, eto, ređa, ako imaš šta reći, mada tvoja priča već ispričana, tako da ovo je samo, znači, da pozovemo i da se ljudi da zovu. Eto, tako. Ja. Ovo je 100% pomoglo da ja mogu ženu plaćati. Ja, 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 to je to, to je ništa, to. Ništa, ja nemam više šta. Ajde, ala, ja. Ajde. Jesi, jesi, preko Medlisa sam vidio, razumiješ? Ja, ja, ja. Sad trebalo bi po pravilu doći osoba doli, doći da vide, da uzme ničnu kartu, da oni preuzme. A rekao, idem ja, da budem ja kurban, da, da, da ako ja uzmu zaradim. Eto se ja zahmetim. Da ne bi ja zahmetio sad neke druge, jer se, eto, u tome tri. Poznaš ono, znaš što je mene leđa za bolak, sam ovo digao. Nije, nije, aj, baš, je tvoj nije baš lako, nije baš lako. Moraš se ti zahmetiti. Jel, ima, Linka, e, ja. Hvala, kako li, čujemo se, živci s dvor, hajmo. Gledaj ti se peta na stran BMW-a, ovo isto ispred da je neka mušica ispred, ispred BMW-a. Misliš? Ko neka mušica ispred BMW-a. Ovo ti isto stroj. Stroj. Eselamu alaikum, dobro došli u 20 i u stvari već smo to rekli, evo nas, dobro došli u pehare, to sam ti joj reći. Evo Tekio, ovdje s njim Tekio, nekad je bio ulaz, evo odavlje, sad je vjerovatno s neke druge strane, vidiš Tekio, malo oblikom posjeća onaj, na Kube, poslanika, ali tako? Aha, pa dobro, počme, ovdje je škafa nekad bila i radila, više ne radi. I ja sam nekad dolazio ovdje u Tekio, zvalio sam Zikri Derviš bit, sam što nisam za Derviša u smislu onog rahmeta, zahmeta, jel tako, nisam ja nešto ono poletan, nisam ni saburljiv, nisam nešto ni poslušan. Ali dok je bio šejh rahmetli živ, ja sam tu dolazio, onda kako je šejh umro, ja sam nešto prestao, eto ne idem više, a išao sam po raznim tekijama, išao sam i u Sarajevo, išao sam i u Srebrenik, dole kod Mustafe. No, išao sam i u Vukeliće, išao sam i u Kačune kod Ađmelića. Če sam se išao, ne znam, ja. Volim, nako odem zikrim, eto, nako, fino mi bude. I eto. Evo, s pehare malo im je uzak put odavdje. Ali, škola im je preko puta džamije, blizove džamije, sad gdje mi idemo. Šta? Kako im za škola? Škola, Alija Nametak. Alija Nametak. Evo, on je malo to ne čaršija što tiče blizine, on su tu kod M17 Lašanska petlja, možemo, dosta ide ovako nekad i pješke, ono, znaš, malo je opasno preko te petlje u čaršiju, ali eto, onaj, uglavnom nisu selo, već su jedno prigradsko mjesto. Ja sam bila na Kariju. Aha, evo, ovdje je bio dugo godina efendija. Murad. Murad efendi, Murad efendi je bio. Aman la, djeci su man Allah. I tako da moramo Murada spomenuti, jer Murad je bio ovdje legenda pehara. Salam aleikum. Meni kad spomenu pehare, meni je mam Murad nam padne. Jele? On je dugo godina bio efendija ovdje. Aha. Hajte vamo, hajte bujrum. Salam aleikum, kak ste? Mašallah, mašallah, se sredile. Koja će prva? Evo, tebi, jedan. Evo ga, dva. Amina, kura, hvala. A ovo je za nas, jel? A, čekaj, čekaj, kako to fino zapakovala. Kako zoveš? Suana. Suana? Da. Suana? Da. Prvi put čujem tvoje ime. Ja sam čula. Mašallah, mašallah, Suana. Kako prodaj? A, dijelimo pakete. Yes, yes, yes. YouTube, čajla, aha, ovo si ti sam i ja. Gledam ja vas stavno na YouTube, yeah. Kad kuhate ti mama. Aha, aha. Sam ju sam gledala. Na Murka si je dao. Stavno vas pratim. Ja, evo, ovo sad slučajno došli ovdje. Moji su prodavnici, pa ja rekao da vidim. Ja, ja, sad imam makar jedno i kafe, evo sam da djecu završim, djecu. Izvolite. Ja sam porodila. Izvolim. Evo ga. Ovo je za vas. Ovo dajte svoje čijetke, ovo je za vas. A, ček sam ja, vidiš ti ovo. Najbolji youtuber se Zarija. Hvala. Čajla Hranija. A, od koga je ovo? Ovo je od Asija Dedić. Azra Dedić. A, Asija. Asija, Asija, aha, što je ovo Asija? A to je za vašu čijetku. Ovo je za što ovo? Kako se koristi ovo? Tu se može staviti loptice i mučka se i onda ispadne i može ih hvatati. Aha, aha, aha. Nisam ja ovo prije vidio, onaj,
Valjda će znati ona, to sam i ja, jel? E, dobro. Hvala. Ajmo dalje. Ko je dalje? Ovo je za vas. O, mašala, jesna vam ovdje u peharama. Ovo je ko prati i dobro. Jes, teselam, lijepo pozdravljam putem slučaja kuda su jako svojim gledam, poklavam vam ovaj crtež, žan i zar, i nadam se da će vam se svidjeti. Koga je ovo? Od Medine. Medina. Hvala Medina, treba, nagradi svima vama što ste se potrudili. Aaaa, vidi Zari. Iranija. Zaljim se njena žuta. Jes. To liči Iranija, ova Zari na mene ovdje, le. Svaka čast, svoga. Aha, kako se zoveš? Ha, ime? Koliko imaš godina? Dvije? Koliko imam? Dvije. Ja mi je Ranja. Baša Ranja. A ne, ko naša Ranja? Ja mislim da se razvoji s neko Ranja, ha? Evo ga, mi je tu godinu. Evo ga, svijeta. Ko je dalje? Amina, kvoda. Malo sve zobile. Evo ovdje još dvojica. Evo, idemo. Salam, alejk. Kako se vi zovete? Emin. Emin? I? Afan. Afan, maša, lijepi imena. Evo, hoće nam koži, jesmo svima dali? Nisi. Uuu, kođe ste se vi sakrili. Hvala. Hvala, paresite. Čekaj, imam iza žene. Izvolite, od našeg sreda kahve. Aha, izvolite. Amina, kluda. Izvolite. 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 Ajde, kak zoveš? Omer. Omer? Mašala, Omer, jesi hrabar koji Omer še bio, ha? Jeste, le? Dobro, Omer, hajde pruži nam nešto. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad Allahu samed. Lem jelir, velem julad, velem jakullahu kuhuven ehad. Kaka čast, Omer. Daj, gdje mi je Fatima nečkolade? Može Emin. Hajde, Emine. Fatihu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Ke na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim maghdubi 'alayhim wa dhalim. Amin. Amin. Koliko godina imaš? Osam. Mašallah. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet jeda ebi lehebim ve teb. Ma agna anhu maluhu ve ma keseb. Se jasla naren zate leheb. Ve mre etuhu hamma letel hatab. Fi džidi ha hab lum mim mesed. Kako na tebi ime? Sara. Sara, maša, lijepog imena, evo ti čokolada. Ko će nam još šta? Ja ću govoriti, ja sam Emin Berto, ja sam prvi predavač u džematu Peharu, a desa, Mađis, Islamska zemca, Zenica. Maša, bravo. Maša. Sada će ovaj? Ja. A sljedeći, ko će sljedeći? Nije dobro ovaj dječak, pa kečno se stidi. Aha, pa ne može stidit, brate, evo ga, eto ga, eto ga. I ti niz obla, jel? O, još ste mi stidni ovdje u peharama. Čiji ste vi tako stidni? Evo pa ti imam progovorkoju sa ljudima oko sebe. Malo nam rekao nešto o peharama. Po peharama, evo žena, ja u ženu znam još, evo već koliko, kad sam prije 10-12 godina išla iz jednog udruženja, gore knjiga Izvor, ona gore dolazi, radiš, jel? Radim, evo, držim kurs šivenja. Kurs šivenja drži, evo ženama, već 20 godina u udruženju. U knjiga Izvor i ovdje su peharama, jel? Ovdje stavim. Dovela unuke, jel? Imam tri unuka dovela. Tri unuka od... Čerke mi, ja. Čerke, jel ovdje stanuješ u peharama? Kako je situacija u peharama ovako, ramazanski? Maša, puno je mašala i djece nam ima, puno je. Koliko ima upisane djece? Pa bilo je prošle godine čini hatma 53, čini mi se, jel? 50 ili? Troje, 53 djece. Upisane? Pa bude njiha više upisane, nisu redovni. Aha, nisu redovni. Onda koji budu na hatmama, tako znamo broj. Ja. Pa dobro, bitno je da i ti 53 da su... Mi podijelim džemat,
su blizu pehare, tako da je tamo je to. Ja, ričice su odmah gore, evo tu, za, tako da ste vi onaj, ja, ja, uglavnom ramazanski, jel tako, obilazi li se ovdje na onaj žene? Obilazi, mašala, imamo mi halku Kur'ana, imamo dole onaj, na podne, na mazu, imamo 20 žena, a muški uče opet na kindi. Aha, imate znači vi svoju halku? Imamo dvije, a imamo i poslije Ramazana halku tu, održajemo koje učimo petkom, jest. A održavate li ovaj iftare ili nešto tako? Pa, za, samo za sebe dole, kad je i bili su ono donatori, Turska ono, kad je. I eto, neko se nađe ko hoće da napravi iftar, bio je neki dan sto iftara, neki čovjek je džematija. Džami, jel? Aha, jes, aha. Jes. Dobro, uglavnom je onaj fina, fina atmosfera, fina, atmosfera, jel? Fina, fina. Slažete se, blizu vam handoli, je grada, eto tako. Vašalo, Boga mi, džematija. I kako ono tebi ime? Namira. Namira, da se, Namira, Namira je ovo bila, da se zahvalimo. Namira, hvala ti Namira na kratkom razgovoru. Maša, lijepo je vidjeti ovu dječicu ovdje. Većinom sve su manji. A da možemo ja jedna nešto učiniti? Hajde, šta ste učiniti? Elefani. Oba dvije zajedno, jel? Ja ću pa ću ona. Aha, nastavit će, jel? Neće, ona će jednu drugu su. Aha, drugu, hajde, bismillah. Kako zoveš, Zin? Medina. Medina i? Suana. Suana, a ja Suana, Suana, wow. Pa ima neko ime kod ti, Suana? Ne znam. Ne znaš ni ti, jel? Ne znam. Koliko reći godina? 8, jel? 9. 9. Znači 9 godina ti imaš ime Suana, mi ga nismo čuli. 9 godina? Ja. Suanina, već to je. Man la, ja, eto, ako dobijemo sljedeće žensko, naćemo Suana. Bismillahirrahmanirrahim Elif lam mim Zalikal kitabu la rejbe fih Hudan lil muttakin Ellezine yu'minuna bil gajbi Ve yukimuna salate Ve mimma razaknahum yunfikun Ellezine yu'minuna bima unzile ilike Ve ma unzile min kablik وَبِلَ آهِرَتِ هُمْ يُوكِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ Koliko mu reće godina? 12. 12. Koliko ti trebalo da naru... Na... Koliko ti trebalo da naru... naučiš el plami? Možda 15 minuta. 15 minuta za toliko sur. Da. Pa ti mogla biti hafiza onda, ako voda, kad ti tako paniš, ti bi džuz mogla zapamit za pol sata, ha? Jesmo bebi dali šta? Nije beba, ne jedi. Pojede, jedu roditelji. Pa jo, pojedem i ja iz ovog sve što ima, evo ga ovdje. Pojest će neko, hajde. Ništa. Šta s nam, ti su... Suana. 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 Izađaj. Ajde. Euzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Izađaj nasrullahi wal fath. Ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Tawwaba. Kem reći ona, jesi ti upamtila Murada efendiju? Jesam. Jel te učio u Mektebu, ha? Pa nije me učio u Mektebu, ja sam samo onako kratko išla kod nje kad sam bila preškolsko prvi razred. Ja, ja. Jeste volili Murada kod efendiju, ha? Mhm. Jeste, ja. A voli ti sad novog efendije, jel da? Mašala, neka, treba voliti efendije i ulemu, i seka, kako zoveš? Sam da malo sjednem, da odmorim, ha? Ranija. Ranija? Ti se zoveš Ranija? E, imamo jednu Ranju, e. Mašala, koliko imaš godina Ranja? Šest. Pa što sam ti zanimao da li ima rekuješ Ranja u Zenci? Hajde, šta će nam proučiti? Rabi Jeser. Rabi Jeser. Hajde, Rabi. Rabi Jeser, vela tu Jeser, Rabi u temin bil, hajde, amin. Amin. Ranja, daj čokoladu. Evo ti 1 euro više, zašto si Ranja? Ovo je preko štijeli. Šalim se, kako mi zapahne nekom srce, nekom euro. Evo. Amin, neko, hej Ranja, imamo u peharama. A čerka? Aman lah, jarabi. Koliko reći godina, 9? 6? I otkud vama ideja da nadijete Ranja ime?
Petu Ranja, to je Nana joj dala iz Boga, a druga Nana. Stvar je Šadija. Šadija i Ranja. Znači Nana je od nekud od ranije čula za ime Ranja. Ima još jedna, jel? Djevojka, čuo. U Sir. Aman lah, jare. Šta je pila? Pita će biti paket. Evo paketića. Jesi ti zakasna se čula? Ma čula. Aha, kak zoveš? Nadina. Nadina, ja se srijedla Nadina, ali ti ideš na balet neki, ha? Ne ideš. Pa se danas igrat sasvima. A sasvima se malo. Kad završi paketić. Aha, eto, dobro, paketić. I večeras poslije iftara možete se igrat. Ona jes, mislim, zove se igrate. Valjda nešto ženete, ha? Šta ako ženite? Nabiđemo se ovdje, jel? Pa će mama našit, ja. Eto. Idemo sad, koliko je sati? Onaj prvi, prvi raz. Ja drugi. Nekako sam došla. Aha, pa znaš mene? Ne znaš. Evo ovdje piše. Vidiš, Čajla, ukucaš na YouTube i već i sutra budeš gledala sebe na televizor. Je li dogovoreno? Eto, hvala ti. Još, dobro. Sam sam zaboravio. Jedno sam zapamtio, Ranja i su. Nadina, vidiš. Nadina, rekla je. Nadina. Mm-hmm. Toliko iz... iz pehara. Pa sad ćemo Igor u Rišice. Pa ne razi, što je sigurno da ti uzmi njega odmah. Tako. Eto ga. Kad je ogleda dron, popilo se gore i... kad se popne gore, ja počeću sa dronom. Aaaa, kako zoveš? Adin. Adin, ti si dobio pokeć? Hvala. Jel' da jesi? Jes. Jes, a ti kako zoveš? Nadja. Eto, hvala vam što ste došli, idemo sad u Ričice. Evo, nakon pehara idemo prema Ričicama. Znači, otprilike sve što je u GPEK-u ima za Ričice, ali evo sad kad sam gledao preko drona snimak, nisam vidio da ima iko u Ričicama. Mali maše. Tako da onaj, moguće da ostane ovo za Peševiće sutra i Peševićima da bude 20. Tako da imamo onda za neko sljedeće mjesto koje gdje je veće i da inšala to se sve podijeli. I evo Ričice, Sedin Efendija, ovdje je naš kućni prijatelj nekad. Mislim i sad smo prijatelji, ali eto onaj kuka sad se malo je bavo skoro s niskim, slabo ne druži. E vidiš, djeca se ovdje porijedala u ovaj gore Šadrvan, aha, pa eto neće. I vau, riš sam, et vidiš, nisam ih vidio na dronu u Šadrvanu. Selam aleikum. Kak ste vi? Selam aleikum. Ja gledam na drone, ko niđe nikoga, oni sjeli tamo u Šadrvan, aha. Ajmo, bismillah, evo ga. Jedan, dva. Čećate li se vi mene izrećite ovdje, ha? Jeste li čuli od nekog ili pratite, ha? Neko vam rekao, jel? Ko vam je rekao? Žena ti je jedna rekla, jel? Aha. Sad zapratite kad onaj pojedete pakeć. Čuo si legendu? Kako zoveš? Muhammed. Muhammed, mašala. Znaš ko je bio Muhammed? U vjeri u islamu nekad, ha? Da. Ko? Muslani. Svaka čast, Muhammed. Daj za jedan taj odgovor, ova švicarska čokolada. Kad tako znaš ko je bio Muhammed, hajmo dalje. Evo ga. Evo ga. Evo, u Ričicama će svi stići dobiti. Zato što ona, ostalo nam je. Izvoli, ništa. Evo ga. Evo ga. Hvala, pratite. Svaka, da, evo ti jedin, da, nešto. Svečka, evo ti čokolade, evo je makar dukati nešto. Hvala. Kad tako, s dokazima došao, ali hvala. Ništa. Ima li ko više? Nema. Hoćemo se uslikati jednu sliku, ha? 3, 4, sad. Hajmo jedan. Super, haj, ne mora, haj. Eto ga. A, vidi kod Muhameda, lajka. Hoće nam ko šta pružiti ovdje?
To što ti? Vidi majice, otkud je majica? Aman lah, ja. Pa mi je dobro majica, jes? Jest. Šta će nam pružiti? Hazbira. Hajde. Hazbira bi dželala, mafi kalbi gajrula, nur Muhammed salala, la ilahe illallah. Ča, daj mi on čokoladu za ovu. Vidim, majci je slatki. Kako se zoveš? Amina. Amina. Imaš tu majčku Mazarija. Gdje si ti kupla majčku? Proučim Allahume ini. Allahumme inni leke suntu Rabbike amentu Rabbi rizbike en hajde, gospodar moj, predajem moj post tebi, vjerujem ne faka i taska javis. Mašala Amina, svaka čas. Evo, jedna čokolada za iftara. Hoćeš i ti, jel? Kako se zoveš? Amina. Amina i ti? Ovdje se Amina do Amine, Amina cura fina. Koliko imaš godina? 7? 5? Uuu, mašala. Hajde Amina, proći nam. Bismillahirrahmanirrahim, alkum dini, jake nabre, jake nestajim, izdut nas ratom ostekim, ale zinam talim, ger moj dubjali, ne dali anim, kuhlala, lahati, hlas, same. Evo je, malo se topla, same ti nju sad pridi, da se ona, onaj, da se, malo, da se, sunce. E, Muhammede, šta šti? Bismillahirrahmanirrahim, meni kom vidim, jak nabude, jak nastajim, imamo se vrate, mu se vin, se vrate ne vina, anta lihim, vari na dube lahim, vole bolim, amin. Amin, svoko čas, vrdo, amin. Koliko Muhammede imaš godina? Hajde. Četiri? Pet. Ovako. Pet. Peca, evo jedna peca za tebe. Svaka čast. A vi ste ovdje... Nena. Nena, nečija, jel? Njezin, i ova i ove male. Šta ima u ričicama ovako? Jel se ovdje druži, živi, radi, ima? Udruženje žena ima, jel? Ima, ima. Ja, iftari, sve. Ma svašta, sve. Aha. A ovako u blizu ovako džamere koji nije tu? Pa. Nema veze, nema sve se stigne, ništa. I odete kad dole u džematu? Odemo, evo sad ćemo na Kindiju znači, dole. Znači, a malo gore, malo dole. Sad ćemo ako Bog da na Kindiju. Ja, neka maša. Na ja. Aha, kahvu sam zaboravio, ima ukesi sam malo. Oho, evo, od naše sevda kahve da se malo počastite za iftar. Džem je. Oho, izvinite. Evo, izvolite sevda kahva jedna. Izvolite sevda. Izvolite sevda kahva. E, eto, jesam svima dao, a, mogu i tebi. Izvoli, selam ali. Eto, naša domaća zenčka, znamo za sevda, ali eto, igrate svi ovako napod, igrate. Čega se igrate, škole? Ne igrate. Znate što je škola? Ne zna, jel? Pa čega se igrate? Hajde, možeš, kako nećeš, mač vidjeti lijepe, hajde, jel to neko donio tamo s čabe? Ha? Gdje skupla haljno? Donio ti neko to tamo, jel le? Kupla mama. A mama ti kupla, aha. E, hoćemo poselama mamu? Eto. Jes, jes, lična mama, aha. Hajde, proći nam, znaš kako mu ime? Ajša. Ajša, mašala, lijepo ime Ajša. Ajša je bila ko? Poslanikova žena. Poslanikova žena, danas evo smo spomenuli poslanika, sada ovo je njegu ženu. Ajša, Bujrom, izvoli. Hazbira piđen lela, mafi kalbi gajrula, nur Muhammed selela, la ilahe illallah. A pa vi ste ovdje svi, idete li dole u tekiju ovako nekad? Ne idete, ali? Ha? Ali imaju blizu tekiju pa se on ovako, jel učite poslije namaza u hazbi ili na tehvidu, ha? Idete na tehvide? Ja sam u Mektep. A u Mektep, aha. Hajde vas dvije možete. Kako se zovijete? Koja će prva? Ja ću prva. Ja sam zove žena. Hajde, ti joj dopuštaš. Kako se zoveš? Džena. Dže? Džena. Džena? Da. Aha, hajde Džena. Hajde ti varam. Euzubillahimineš šeitanirrađim.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Svaka čast, žena, dać, hvala. I, ko nam je, Džemel, kako no ime? Aileen. Aileen? Ko da smo čuli nedavno Aileen, jedna, ali ne? Lijepo ime Aileen. Ko ti dadi ime Aileen? Mama. Mama, a babo? Tata ti je odavao. A ti je odavao, jel? I je mama pobjedila, jel? Predomislila se. A i njemu se svidjela Aileen, jel? Aha. Dobro, Aileen. A šta ćeš proučiti? Ja mislim da je dova poslije namaza. Hajde, hajde. Čekaj. Allahume rabe. Hazih davet. Hamet, vesela, to kajme, ati Muhammeda, milo vesilete, vel fadilete, vede ređe terefija, vas hume kamen, mahmude, nilo zive, ate, inake la to pefumijate. Jes, pravo si, tu je dova posijela. Ja posijela, jesu? Ja poslije zane, ja dvije uvijek dove pomiješam, jel da? Ima, Allahume zi, lezijet, amena, skana, džana, amena, smi, tu je posijela. A ja ona, me rabe hazi, da ovo ti tame. Jes, jes, ja tu uvijek dove pomiješam. Ma ko je te kupio tu takvu maramu? Ha? I kaputić. A kaputić? O, styling. Pa ti se srijela, ko rećiš na modnu reviju, ha? Kako zoveš? Uma. Uma? Ko naše kerima, jel nije? Una? Una, a ti si Uma. Uma, Uma. Majka. Gdje malo ovam da može sam i ja stić snimiti. Kako ćeš nam proušiti Uma? Tebi jesi. Nema veze, možeš ti izoleka, hajde. Rabi Jesir. Rabi Jesir, vela tu asir, rabi tamugir, hajde, amin. Amin, Uma, svaka, čada vam čokolada za Umu. Evo čokolada, sad malo frižidir, malo je se rastopila. Hajde još ti, to je to. Evo idemo. Kako ime? Emina. Emina Zurafina, hajde Emina, šta ćeš nam pružiti? Hasbi Rabi. Hasbi, i ti Hasbi Rabi. Hasbi Rabi, djelela, mafi kalbi gajrula, Nur Muhammed, salala, la ilahe illela. A ko vas je naučio ovo Hasbi Rabi? Jel Efendija? Ne. Već? Ona nije u ovoj, ovdje želi, ona je u onoj tamo. U perama, jel? Ja. Aha, a imali smo dole koji su došli iz Ričica, pošto ste vi blizu, pa neki došli dole, neki ovdje gore, ja. A roca, ovom vi se zajedno igrati, jel da, u peharama i rišcama. Nema da mi smo gore, vi ste dole. A ja znam dođi na bazen. Aha, na bazen, imaš bazen, no? Da. Uj, bazen. Veći od nas dvije. Veći bazen od vas dvije. Pa mušice, znate li plivat? Da. Znate, kad ste naučili plivat? Da. Da. Svaka, tvar. Kako vam je Fendija? Slušate. Dobar. Super. Eha, sedi naš, ja. Jest. Toliko iz naših Ričica, a mi se sada ako bude vidimo gdje se vidimo, ne znam nisam, ali to je to iz Ričica, bilo vam fino, hvala vam što ste došli, vas Allah nagradio, vama bilo fino, ste zadovoljni, jeste? Da. Eto, pratite nas, pratit ćemo se pa se vidimo ako bude opet, jedna milicija možda nas i kazni nešto. Po imenu Ljubičica. Ljubičica ima za gore? Da, Ljubičica vodi naša iz Svića na Ida Delić. Pa ima liko ovdje iz gora ovdje? Pa imam ja i nema više niko. I ja imam. Znaš koji lahir? A ne bi se da ne bez gora, jel? Ne. Aha, neko. Imat ćemo sad 27. noć u džami na Astup. Ovdje, jel? Da, ovdje u našoj džami. Eko, ovdje čuje Ljubičicu, jel tako? Da. Ljubičicu da dođe ovdje u Ričice i da posluša i Ljubičicu njihove izvedbe i lahija, jel tako Fatima? Jel, šta ima kod tebe, kako svi? Dobro je, malo meleluja, malo meleluja, aha. Od čega? Pa to meni tako duži, ne znam, hoću im reći. Ti se sredla, jel? Pa jesam, evo, Čajla YouTube, zapratite da možete se gledat sutra na Sehuru. Ja, noć je to, oni, ja. Pa da se vidi. Jesam se sredla u pehre, ovdje sam bila i na otvorenju džami. Nije novi supermarket Čajla, ovoj. Bila sam davne, 2000, koji je, bila drugi razred medrese, 2000 možda treći, četiri, na otvorenju džami u peharama. Aha. I uoči otvorenja, znate se tad hodalo, tad s babom i s babom. Dobro, hvala vam, još jednom vidimo se ako bude, ću manut, ovako svi. Selam iz Ričica!
ciftaru. Selam aleikum. Na današnjem meniju je hađekranina sirnica i zeljanca. Vidiš, znači zadržim, jel? Mhm. Sirnica i zeljanca. Onda salata je tu. Evo ovdje imamo čuftete. Čekaj, pogledajte kako vlada koja ima sud, džuniš. Sa druga je, evo pirije. I topa. Koja me je razgulila jutros. Danas. I topu se žurila. Aj, žernula sam, ništa, samo jaje. Evo suk, ja to sam rekla, ali to je neki novi recept, tu neki kaže. Ovo je halva, znači kočinice. Ja sam nož, neću mikrofon, nož, dem. Šta je nališ za halvu? Fino izgleda. Ovako na prvi pogled. Lijepo, pravo. Vidim kad se sjaji halva, da je dobra, da ne rastu. Evo vidiš. Evo. Uvijek, prođe se po luka. Pa ja, zato što je metla vruć. Evo. Evo. Evo, vidiš. Bravo, dobro. Planira pravi to. Ma ja, mi je za lanu lupu, ma i za barima. Ma ja, i za barima ću napraviti. Pravi će ako bi se. Trebam se šmika na vas, su živna sam. Boju, ja. Asocira me, one sokovi sa tijela. Dobra halva. Odulja nije sama, ona je, neće naškotiti da je ona nabradi. A nema matla? Ne ima, više koliko hoće. Smijem, znači jes. Nema, samo. Valja, to da je Allah nagradi koja se potrudila. Šta ti kažeš? Da uđene tu halu jedemo zajedno ovako. Tu je komšinka na blizu. Gdje? Pa ovo prva kuća na dno. Gdje na oko kapa, desno. Evo je proliva, evo vidi, sve proli. Dobro, ugo. E, hajde ovo dišila se. Nek ne. Odišila se kod Beljakica mala. Pa, kako je ime? Hvala je. Kako je ime? Niva, ja. Hvala ti dao. Šao sam dženita i povećao bereke. Šefika joj je ime. Šefika, vidim, znači ona. Da je zdrava i šifika. Miruši, miruši halu, miruši halu. Hvala vam na gledanju, vidimo se sutra ako Bog da u, ne znam gdje, nemam pojma. U Pećevićima, a preko sutra u, ja mislim Klopču, ali vidjet ćemo 100% ako Bog da. Hvala vam, hvala vam.